Festival dokumentarnog filma Bistre reke 2021. godine pokrenuli su profesori i studenti Fakulteta dramskih umetnosti iz Beograda u želji da stvore mesto susreta profesionalaca i studenata koji će se takmičiti u odvojenim kategorijama. Od 13. do 16. jula u selu Temska na Staroj planini biće održan treći festival. Prema rečima profesorke Fakulteta dramskih umetnosti iz Beograda Narcise Darijević-Marković, ove godine biće prikazano 40 filmova. Najčešće su se autori filmova bavili ekološkim temama. Imamo dve kategorije, kategoriju studentskog dokumentarnog filma kao i kategoriju profesionalnog dokumentarnog filma. Moći ćete da vidite filmove iz Nemačke, Francuske, Indije, Iraka, Španije, Amerike, Norveške, Švedske, Rusije, Ukrajine itd. Ono što je zanimljivo, na otvaranju festivala će biti prikazan film Dejana Petrovića, koji je ove godine takođe član žirija festivala Bistre reke. Njegov film prilagođen je juče na Kanskom festivalu nominovan za 8 najboljih filmova u Evropi. Filmski kamp u Temskoj počinje 9. jula. Tokom trajanja kampa, 5 ekipa studenata sa Fakulteta dramskih umetnosti, kao i iz Sarajeva, Ljubljane, ali i gimnazijalci, učenici specijalizovanog odeljenja za scensku i audiovizualnu umetnost, snimaće dokumentarne filmove. Biće održane i radionice o montaži, režiji i fotografiji. Tokom maja i juna, učenici prvog i drugog razreda specijalizovanog odeljenja gimnazije Pirot razmatraće teme o Pirotu u okolini Staroj planini za izradu dokumentarnih filmova. Mislim da uopšte nije izazovan zadatak, već mislim da bi trebalo da bude jako olakšavajuća okolnost zapravo doći u Pirot i pružiti ovoj deci priliku da se upoznaju s filmom malo bliže i da posle kasnije učestvuju na samom festivalu. Tako da mislim da mislim ovo zapravo jedno veliko zadovoljstvo. Iz iskustva ste i uči, tako da nam je dosta značajna ova i saradnja i sve što škola obezbeđuje za nas. Tako da mislim da smo stekli iz ove dve godine dosta znanja i ne mogu da zamislim koliko ćemo još za dve godine. Prethodne dve godine održavanja festival Bistre reke izazvao je ogromno interesovanje stručne javnosti, meštana Temske i okolnih sela, filmskih stvaralaca, studenata i učenika. Organizatori očekuju da i treći festival bude uspešno realizovan. Televizija Pirot će izveštavati sa ovog festivala i raditi specijalizovane hronike sa festivalskih večeri koje će biti emitovane na našem programu.